Dalila Dragojević, bivša reality učesnica, nedavno je odlučila da proda kuću koju je izgradila sa svojim bivšim mužem Dejanom Dragojevićem u Šepku. Kuća sada stoji prazna, a Dalila već neko vrijeme živi u Americi sa novim dečkom Markom. Iako je kuća u Šepku ostala prazna, Dalila nema nameru da se vrati u nju. Čak i kad dođe u svoj rodni kraj, sigurno neće boraviti u toj kući. Kuću su zajedno gradili, ali od trenutka kada su izašli iz realitija u kom je Dalila prevarila Dejana, nijedno od njih nije kročilo u nju. Kuća je formalno u vlasništvu Dalilinog oca, Puse, koji je odlučio da ne dozvoli prodaju uprkos tome što je Dejan javno odbacio bilo kakav odnos sa tom nekretninom. Izvor blizak porodici Dragojević za Informer prenosi da Huso, iako je pomirio sa ćerkom, još uvek smatra da Dejan treba da dobije svoj deo od kuće, jer je ulagao podjednako kao i Dalila. Huso je poznat po tome što je pravedan i želi da sve bude pošteno. Dalilin otac je ranije rekao da kuća zapravo pripada njemu, ali da će je ostaviti Dejanu. Huso je za Blic otkrio da se redovno čuje sa Dalilom, koja je zadovoljna životom u Americi. Iako joj nije baš lako, smatra da joj je tamo bolje nego u Srbiji. Navodi da planiraju da se vrate u Srbiju, najverovatnije će to biti u avgustu ili septembru, pred Dalilinu rođendansku proslavu. Huso također dodaje da je imao priliku da razgovara sa Dalilinim novim partnerom. Iako ga lično ne poznaje, kaže da je dobar dečko i da mu je simpatičan. Za razliku od prethodnog partnera, Huso neće da upoređuje, ali je zadovoljan kako stvari stoje. Kako će se dalje razvijati situacija sa kućom i njenom prodajom, ostaje da se vidi, ali jedno je sigurno, Dalila se odlučila za novi početak i život u Americi, veza sa porodicom i rodnim krajem ostaje važna.